I ćao ljudi, danas snimamo Fortnite na kanalu Vojne Mihajlo, Kraljevi Sling Konga i Cash Royala. Uskoro klipani, pošto ne znamo kako da promenimo ime, pišite u komentarima. Da. Danas, samo je problem što mi ne možemo da snimamo na kompjuteru, pa onda snimamo telefonom na kompjuter i izgleda očajno. Istina. Velika istina, ali vidite. A gdje da padnemo da ima čestova, pretporučite. Evo pašću ovdje u ovoj city. Tilted Town. Da, Tomato Town. Ne Tomato, Tilted. Da. Tilted, kako god. Da, Vojin zna da mora da se drži svojih prijatelja i on svejedno skače u Tilted Town. To mu je nekako omiljeno, ne znam. Pošto ovo ipak nije ipak nama nije cilj pobediti. Joj, vidi čest, evo ga. Da, vidimo čest na Tilted Townu. Uzet ćemo ga i igramo Fly Explosion mode. Jedan lik je sletao izgleda. Ne, već ih je nekoliko sletilo na taj. Čest. Da, gdje ćemo... Što su se ljudi sukobljavali oko jednog česta. Gdje ćemo mi da sletimo? Ajde da vidimo što ima u ovoj kućici. Neko nam je upalio svetlo u sobi, ali nema veze. To je zdravo. Obraćamo mi pažnju. A, ladno, nema ničega. Ladno. I bez veze sam istrošio pare. Vidio jednog koje pare? Prekršću mu se. Ne, ipak ne mogu da se prikradem, naprosto sam laž. Ubiše nam Vojina! Nemoj, molim te, poštedi nas. Nemoj. Da Bog da ubio sebe. Ubili su ga! Ubio se sam! Bacio granatu i ubio i mene i sebe. Koji je. Igramo sad iz početka zato što nas je veliko ubio. Da, on nije igrao po pravilima. Kretan kaj. Nemojte nikad to da radite. Ajde bre. Čini mi se da ovaj mod Fly Explosion nije tako popularan, čim mora nešto dugo da se čeka. Ali uglavnom nije nešto mnogo. I kao što vidite, još malo smo prešli challenge. Koji kaže Outlive Opponents in Squad Mode. Znači treba 150 ljudi da kažemo nadživimo. Znam o čemu pričaš. Ajde da pokušamo sad. Da. Ostalo nam je još 26 ljudi. Samo. Ući ćemo u auto. Da. I da napravimo malo metalnih stepenica, što mislite o tome? Promeni na metal. Već sam... Auto! Busu! Gdje ćemo se da sletimo? Ajde u pustinju. Ne, treba će nam dugo do save zone. Zato što bus kreće od... Da, i mislim, ali nisam siguran da ovdje save zona ide brže. Ne brže, nego ranije. Pa, jesi... Mislim... Skači tamo gdje skaču tvoji, vidiš ovo žuto-crveno. Ne, ja ću u ovoj bazen ovdje. Ovo je bogato naselje, vidiš, očigledno. Da. Čim imaju bazen i ovoliko luksuzan hotel. To je preluksuzan hotel. Da, i teniski teren. Da, ovo je neki country klub. Čekaj, ima jedno mjesto... Ajde, idemo do prijatelja. Kad bi barem stigo. I ja mislim, ali nisam siguran da se ovaj kišobran, da kažemo, za sunčanje dobija kad... Budeš Battle... Victory Royale. Ja sam to uspeo. I pogledajte koliko sam kilova imao. Ako pogodite, ne znam šta možemo da vam damo, ali... Ništa. Daćemo vam. Ništa, zato što smo siromašni. Istina. Daćemo vam ništa. Dobit ćete srce na komentaru. Eto, ja vam to dao. Ipak smo vam dali nešto. Da. Nešto divno. I ovaj Eyed Monster, vidite, gubi health. Možda i od pada. Miko, ne vidimo tvoje ruke, pomeri malo ruku. Aha. Sad se healovali i opet gubi health. Izgleda kao da će umreti. Eno ga neko. Da, umro je. Pazi, umro je ovaj Eyed Monster. Šteta? Šteta. I niko od vas nema shield, što je isto šteta.
Da, Tako da, ali barem su ovi neki dobri, očigledno. daće Bog. Ubili me. Sakri se iza zida. Vidio sam čest tamo. Samo što su ga uništili. Evo ovih tvojih, evo umrla je. Vidi krila. Ima Aha. kostim s krilima. I ostao vam je još samo ovaj Dylan iz Ainam. Ko zna gdje je on? Šta će uraditi? Aha, zagradit će je. Dobro. Iz udara ovog. Ima granat, launcher, Grenade. rocket launcher i... Dva rocket launchera i nešto što nisam video. Sreća pa je tu bio ovaj Dylan. Evo vidite ovdje. Piše koliko je napumpao. Ispumpao dobro. je. Zanimljivije je igrati. Tako da ćemo... U stvari, to bi bilo to za ovu epizodu. Ne. Igrat ćemo još jednu partiju. Ne mogu, zbog memorije. Dobro, ajde. Ovo niste čuli. Yes. A koliko? 6 minuta, dobro klip. Sačekajte još samo jednu. Evo. Dobro, ajde. U stvari, ajde da probamo da ispunimo challenge. Da. Još 6 ljudi. Ajde više. Evo, waiting for server. Server. Ovaj drawings. klip je malo lošijeg kvaliteta. Da, A to što snimamo telefonom na kompjuter. da, mislim. Rado bismo mi instalirali neki program, ali treba nam mikrofon. I vremena. O dobro, vreme nije problem, pošto imam jako dobar kompjuter. Ćemo da skočimo u vodu. Ako stigneš, ajde. A jel možeš uopšte? Ne može da se prođe. Ne mogu ni da se popnem. Nešto se zabagovalo. Ne, mislim da bi to i trebalo da bude tako. Sigurno su tako namestili tu komandu. Da kažem, To i blizu pustinje slećemo. A ja sam profesionalac kad je u pitanju pustinja. Znam sve čestove i sve ostale stvari u pustinji. Tako da smo imali sreće zato što je bus krenuo sad s druge strane. U pustinju. Odmah ćemo uzeti čestove. I auto. I pronaći. auto, da bi sve ove ostale teammate-ove pokupili autom, jer prošli put kad smo mi igrali, uzmeli smo auto, igrali duos i mi smo tada Zajedno. došli do tog Lika. lika s kojim smo igrali, da. I- Njega su na kraju ubili kad smo došli do njega autom, a mi otišli potpuno na drugu stranu od safe zone. Da. A i nas su ubili jako brzo posle. Da. Pucali su kroz onaj otvor, jer znate kakvi su oni auti, otvoreni, nemaju prozore. Da. Već je Vojin našao 20 drveća, dobro, to nam nije tako, ne. Jedan je već Da. umro, ovaj tablet, mislim nije umro, ali treba neko da ga diže. U stvari je umro. Chest. Dobro. Šta imamo? Granate launcher. Grenade launcher. Da. I sada idemo U, jetpack. jetpack. To je mnogo zabavna stvar. Pazi, ammo box si propustio iza tebe. Aha. Ljudi, mislim da nemamo vremena, ja ću odmah uzeti auto. Za 10 sekundi. Zona. Nije zona za 10 sekundi, za 10 sekundi mi pokazuje da je zona. Dobro. Vidi jadnika što ubija me krampom, ono. Ajde, ubij ga grenade launcherom. Ajde. Samo ako je tu je, uvijek. Ne, nisam ništa uništio. Čekaj, zašto mi ne piše da je safe zona? A, verovatno sam u njoj. Da. Komando A je mrtav. Problem je što se ne držite zajedno. Sad ću dođem kod njih. A ko zna gdje su oni? Ovo sad mora da mi se Joj, napravi. moramo uskoro da završimo klip. Dobro, ajde završi ga. Ćao ljudi, bit će nastavak ove epizode.
uskoro. Nadajte se. A do tada, pozdrav!